Pozdrav svima i dobrodošli na naš kanal. Moje ime je Branislava Jovanović, a ovo je podcast Svet na leđima žene. Zbog čega u šahu još uvek ne postoji ravnopravnost polova i dokle se stiglo sa tim, pričat ćemo u ovom izdanju podcasta. Moja gošća je Sandra Đukić, šahistkinja iz Niša. Ona će nam reći koje sve titule ima, koje su tu razlike između muških i ženskih titula i tako dalje. Sandra, zdravo i dobrodošla. Dobro večer, bolje vas našla. Hvala što ste me pozvali. Hvala tebi što si se odazvala. I ovo je priča koju je možda pokrenula za neku širu javnost serija Damin Gambit, koja je emitovana na Netflixu. Izazvala je veliku pažnju i čak promovisala svakako šah. Verujem da posle serije mnogo ljudi, odnosno i ženskog i muškog pola, da su se i devojčici i dečaci masovno upisivali, bar tako kažu neki svetski podaci, u šahovske škole. Ti se baviš šahom od malih nogu. I kroz ovu seriju, ajde da kažem, nekako videlo se koliko su žene malo zastupljene u šahu. Zašto je to tako? Kakva su tvoja iskustva po tom pitanju? Da. Prvo bih se vratila na seriju i serija izašla, čini mi se, za vreme korone, tako da je bio i odličan tajming, zato što su ljudi imali vremena prosto da gledaju seriju. I jeste, po nekim raznim istraživanjima se pokazalo da je odjedanput porastao procenat dece, prvenstveno koje su bile zainteresovane za šah. Ja to znam iz mog ličnog iskustva zato što radim kao trener, preko interneta držim časove šaha, pretežno Amerikancima, ali generalno strancima. I mnogo ljudi mi se javilo za vreme korone i mnogo njih je spomenulo seriju i kako je to bilo, da kažem, nadahnuće za njih da krenu da igraju šah. Ili čak ima i ljudi koji su se bavili i onda su prestali zbog nekih poslovnih obaveza ili ih prosto život odveo u nekom drugom smeru i onda ih to podsjetilo na to neko lepo vreme kad su se bavili šahom i onda su nastavili sa šahom. Tako da mislim da je serija bila pravi potez za promociju šaha. Nažalost, ja sam znala da to neće dugo da traje, tako da otprilike polako su te sve uzburkane strasti krenule da padaju i sve se vraća u tu normalu, a to znači da šah i dalje medijski skoro pa uopšte nije propraćen, iako je tehnologija napredovala i ljudi mogu sada od kuće da gledaju neke razne svetske turnire i evropske, ali sa druge strane, što se tiče materijalnog i toga, sponzora recimo, njima i dalje nije prosto u interesu da sponzorišu takav sport gde prosto neće dobiti neku reakciju nazad, to jest reklamu. Da, bilo je mnogo oprečnih mišljenja o toj seriji. Da li je to zaista tako kako je predstavljeno, dakle, taj put šahistkinje, ili možda nije baš sve prikazano verodostojno, ali dobro, to je fikcija, ipak je serija koja jeste zasnovana na nekim istinitim činjenicama i podacima. Da. Pa, oprečna su mišljenja. Mi smo baš nas dve pričali u intervju koje je Suzan Polgar dala, gde je ona rekla da joj se sviđa serije i da joj je drago zato što će i da promoviše šah i tako dalje, ali da ona misli da je tu blažen, da kažem, pristup muškaraca prema ženama u šahu i da je ona kroz svoju karijeru, a svi znamo da su tri sestre Polgar, Judit, Suzan i Žuža, koja je i bila najjača, bile u samom svetskom vrhu zajedno sa muškarcima, to bih naglasila, jer kasnije ćemo doći na tu temu. I ja sam bila malo u čudu kada sam čitala intervju gde ona tu jasno naglašava da je bila, da kažem, po znacima navoda i verbalno i fizički zlostavljana. Tako je ona izjavila na turnirima. Ja nikada nisam na taj način ništa doživela. Nisam čak ni sigurna na koji način je ona to htela da prenese, ali očigledno da je htela da da neki jasan znak da kroz šta je kao žena prošla u ovom sportu, koji jeste mešovit, ali muškarci su tu ipak u prvom planu. Tako da u seriji je prikazano otprilike
otprilike kako jeste, postoje neke stvari koje su ili fikcije ili koje su izmenjene, ali ja sam rekla da ljudima ne bi bilo ni interesantno da prate tu seriju zato što prosto svi ostali sportovi su interesantni zato što poznajemo pravila i mnogo su dinamičniji, a šah kao šah je zanimljiv isključivo i samo onima koji znaju da igraju šah. Ja sam puno puta bila u situaciji da moji prijatelji dođu da gledaju moju partiju koja otprilike traje 3-4-5 sati i poprilično brzo se žargonski rečeno smore i javi se kasnije, sve je super, ali prosto nije im interesantno. Ja potičem iz šahovske porodice, tata mi je šahista, intermajstor, brat se bavio šahom dosta uspešno i jako je talentovan bio. I ja sam tu također, mislim, da kažem, bila uspešna. Koja je tvoja titula? Ja sam ženski intermajstor i imam dve norme za velemajstora. Treba mi još jedna treća da bih dostigla tu najveću titulu u ženskom šahu. Međutim, ja tu titulu čekam sad već je više od 10 godina, ali i dalje, mislim, znam da ću jednog trenutka, kad dođe to taj pravi trenutak, da uzmem tu titulu. Imala sam neku stagnaciju dok sam studirala i tako, postoje tu neke... E sad, kažeš stagnacija. Pomenula si također da je, eto, šah muški sport, bar tako važi. Ono, malo pre si nešto rekla, zastupljeni su muškarci. Rekla sam da su zastupljeni muškarci, ali generalno je mešovit sport. Postoji i ženska i muška sekcija, tako da... Da, koliko često možda žene prave pauze i ne stignu do svih tih titula u odnosu na muškarce? Negde sam čitala statistiku da, naravno, muškarcima se to ne dešava, oni idu, gradi se ta karijera. Jeste, ja mislim, muškarci su generalno potpuno drugačiji od žena. I emotivno, i poslovno, i u sportu. I dosta sam čitala neke istraživanja i kako je to, kako muški mozak, kako ženski, koje su razlike i tako dalje, i da su oni bolji recimo u fizici i matematici, dok su žene bolje u jezičkim nekim stvarima, u smislu verbalno i kako razmišljamo i kako reagujemo i zašto. I u emotivnim odnosima recimo se puno puta žene i muškarci ne razumeju zato što na potpuno drugačiji način gledaju na problem i rešavaju problem. Tako da to se sigurno odražava i na sport. E sad, žena kao žena po meni je predodređena da sutradan, između ostalog, bude i majka. Onda žene, ženski hormoni. Moram da se nadovežem i na te stvari. I sad jedna žena koja ima sve te neke potpuno drugačije stvari koje muškarci nemaju, drugačije gradi put i puno puta verovatno da mnogo emotivnije nešto doživljava. Žene interesuju i mnogo druge stvari, da spomenem i modu i tako, neke stvari koje im u nekom trenutku odvlače pažnju, rekla bih, a muškarci su nekako drugačiji, oni to što ih interesuje potpuno posvete svu pažnju tome i tako da su oni, da kažem, u tom smislu određeni, zato što imaju malo jasnije ciljeve. Tako da i to može biti razlog zašto su, da kažem, muškarci uspešniji. Postoji šala koju mi imamo kod kuće, pošto sam ja, mama ne igra šah, znači ja sam jedina ženska osoba koja igra i tu su brat i tata i oni kažu da žene slabije igraju šah zato što ne mogu 4 sata da ćute. Ali to je baš šala koja kruži u tim šahovskim krugovima. Milunka Lazarević, koja je jedna od naših najuspešnijih šahistkinja u staroj Jugoslaviji i dan danas može da se kaže da je jedna od, zajedno sa Alisom Marić, njeno mišljenje je bilo da mnogo manji procenat žena igra šah i da ako tako gledamo kvalitet i kvantitet, u tom smislu jedini razlog zašto su muškarci, pod znacima navoda, bolji u šahu je zato što manje žena igra šah. I onda je to prosto nekako i neuporedivo jer nije jednako. A zašto manje žena igra šah? U stvari, zbog svega onoga što, ako se vratimo u prošlost, jer ženama nije bilo ni dozvoljeno da igraju šah neko vreme. Pa ja nemam tu informaciju da ženama nije bilo dozvoljeno, ali recimo Štajnic je bio prvi prvak sveta koji je u 19. veku, 1800 i neke godine, osvojio prvenstvo sveta. Tek 30 godina nakon toga je organizovano žensko prvenstvo sveta. Znači, postoji ta neka razlika od 30 godina nakon što je jedan muškarac i nakon što je bilo muško prvenstvo sveta, nakon toga je znači došlo do toga da žene uđu u taj svet šaha. Tako da, eto,
Tako bih to obrazložila. Mm-hmm. Ne znam za informaciju da im nije bilo dozvoljno. Moguće. Vi ste verovatno to negdje da, pročitali. Da. Verovatno ja nisam. Ali lepo je da eto, znam. Nisam znala za taj detalj. A o titulama kada govorimo, mi sad, pošto se bavimo eto, tom i rodnom ravnopravnošću, pitanjima seksizma, ženama uopšte i nekim... zapravo tezom, svi smo rođeni jednaki, zašto bi tu postojale neke razlike. Kada govorimo o tim nekim titulama, takmičenjima, dakle, šah je mešoviti sport. Da. Ali postoje titule koje su samo ženske i titule koje su i muški i ženske. Da, ali ovde to nije neravnopravnost. Zato što ja kao šahistkinja mogu da osvajam te neke titule i na kraju da postanem ženski velemajstor. Ali meni je dozvoljeno i imam mogućnost da se borim i za titulu muškog velemajstora. To je jako teško, mislim, jako je težak put do toga, ali prosto mi je omogućeno i imam prava. Muškarac s druge strane... nema prava da ima žensku titulu, što ima logike, ali hoću reći da žena ima mogućnost da ima tu najveću titulu muškog velemajstora. Uglavnom, žene se zadržavaju na ženskim titulama zato što nije lako postati ni ženski intermajstor, ni ženski velemajstor. I u nekom trenutku ranijih godina, sad se već ta granica pomerila, ima puno mladih igrača iz Indije, Rusije, Kazahstana, koji već sa 14, 15, 18 godina postaju velemajstori, muški, a ranije ta granica bila malo drugačija i zato ako recimo uzmete tu titulu sa 27 ili 25 ili približno 30, to su neke godine, kažu, gde ljudi koji su inteligentni počinju da preispituju sebe i svoj život i čemu teže i da li to čime se bave zadovoljava ono što žele da budu u budućnosti i da li će to pokriti njihove finansijske prohteve i tako dalje. Tako da ne znam kako sam došla do ovoga, ali dobro. Da, ne, ali kada je reč sad o tom, što kažeš, jako je teško da, za ženu da dostigne te muške titule. Koja je razlika tu sad? Razlika je u nekim performansima koje vi treba da ostvarite na jednom turniru. Da biste postali muški velemajstor, treba neki baš visoki performans da se dostigne u odnosu na vaš početni. I uglavnom, da biste postali muški velemajstor, morate da igrate mešovit turnir, znači da imate, trebalo bi tako, zato što muškarci imate veće rejtinge i sa tim većim rejtinzima prosto matematički dostižete taj veći performans. Međutim, nekako tako je, oni su bolji u šahu i jači i uglavnom dobijaju žene. Veliki je, ako stavimo procentualno, reći ću da će, ne znam, recimo 70% muškaraca, 70:30 u odnosu ako žena igra partiju protiv muškarca. Prosto je tako. Zašto je tako trenutno? Ne znam, nisam sigurna. Postoje razne istraživanja. Neka se kose, neka se slažu, ali jednostavno je tako. I kako izgleda to kada se igra jedan mešoviti turnir, utakmica? To je interesantno. Na mešovitom turniru obično to budu veliki open turniri. Recimo, kod nas u Srbiji je jako značajan i poznat Serbia open turnir koji se igra jula mesec, uglavnom u Beogradu, u hotelu Metropol. Hoću reći da je to jedan od retkih turnira gde imate zaista prelepe uslove i osjećate se važno dok igrate partiju. Dešava se da šahovske turnire igramo u školama, u hladnim učionicama i tako dalje. Zato sam to naglasila. I to je nekako baš onako lep osjećaj. Bude, recimo, 85% muškaraca i 15% žena. Što se tiče nagrada, žena može da učestvuje u plasmanu za glavnu nagradu, recimo koja može biti 3.000 do 4.000 evra, na primer, dajem primer, ali uvek ili uglavnom su na turnirima
izdvojene i ženske nagrade. Šta to znači? Ja kao žena i još recimo 10 do 15 žena koje učestvuju u konkurenciji gde ima 250 šahista, znači bit će 225, 230 muškaraca i 15 do 20 žena, mi imamo svoje ženske nagrade. Žena koja među ženama osvoji najveći broj poena, ona će uzeti neku nagradu, pa sledeće, uglavnom ima 3 ženske nagrade. Ali imamo mogućnost da uzmemo i ove glavne nagrade. Te ženske nagrade su više satisfakcija, pošto je manje realno da kažem da se uzmu muške nagrade. Nažalost, onda su te nagrade stavljene tu kako bi motivisale žene da kroz... To su jako, jako značajni turniri, zato što, stao mi je mozak, htjela sam da kažem, gradite iskustvo i znači zbog kasnije analize partija, zbog rejtinga, zato što oni imaju veći rejting, ako ih dobijete onda uzimate mnogo više, a oni gube i također mnogo više poena. Tako da, to što, recimo, taj deo je okej, nekome ko sad gleda i sluša pa kaže, pa super, ona kao žena može da se bori za žensku nagradu opet, a s druge strane imamo, ja ću ići za par dana igraću kvalifikacije za šampiona države, pošto prošle godine nisam igrala šampionat. I tu imamo sljedeću situaciju. Prva nagrada je 40.000 na ženskom turniru. Znači, tu su posebno ženski šampionat, ženske kvalifikacije, muške. A na muškom je prva nagrada 90.000 dinara. I to po meni, recimo... To znači da je ta muška važnija od ove ženske, bar po iznosu. Da, a nije važnija. Eto, tu recimo možemo da vidimo... nepravdu. I jesi pitao organizator ili... Ja pričam za moj sport. Mnogi će reći, pa i u mom. Ja sam stavila neki status na Facebooku i onda su se mnogi ljudi javili i rekli, e, pa dobro, i kod mene, ne znam, u malom fudbalu, ti ne znaš kako je kod nas u stolnom tenisu. Brič također. Imam drugaricu koja mi priča gde je još vidljivije koji bih to, izraz, da kažem, vidljivije to, da. Tako da, i da, i plus je to organizovano tako da vaši troškovi puta, smeštaja i upisnine ne pokrivaju, ta prva nagrada neće pokriti vaše troškove. Što ja stvarno mislim da apsolutno nema nikakvog smisla. Da, da, čemu onda sve? Da, čemu onda sve to? A si pita organizator, vi pričate tamo međusobno i to? Oni se pitaju, da, mi pa sada pričamo međusobno, ali jasna je situacija. Da, da, vidjet ćemo šta možemo da napravimo. Da, Sandra, upravo si. I uvek ostane na istom, zato što mali je procenat šahistkinja koje će da kažu da to nije u redu, a sve dok se ne kaže da nije u redu ili sve dok se ne izbojkotuje ili ne traži neka promjena, naravno da niko tu ništa neće da menje i naravno da će verovatno novac da stave u svoj džep, moram tako da kažem, jer je to istina. Tako da ja sam se potrudila skoro i dala neko svoje mišljenje na Facebooku koji skoro uopšte više ne koristim, ali rekla sam da ako je za nešto dobar, to je da se eto javno priča o tim nekim temama, zato što mnogi roditelji se u zadnje vreme, pogotovo iz Niša, interesuju da radim sa njihovom decom šah. I ja zaista mislim da je šah divan sport i mislim da mi je donao sve najlepše. Postoje stvari, naravno, koje mi nisu pale baš onako najlakše. Tu su i mnogi porazi i mnoge stvari koje nisu bile korektne prema meni. Naprimjer? Pa, naprimjer, 2009. godine sam bila prvakinja države i prvi put se desilo, ja mislim u istoriji, da kažem ovdje na Balkanu, da prvakinja države nije bila u reprezentaciji. Aha. Igrala je druga, peta, sedma i sve cure su iz Beograda. Možda će nekada gleda ovu emisiju, to su uglavnom moje drugarice. Nemam nikakve zamjerke prema njima, prosto nisu one krive što je taj selektor uzeo njih. A s druge strane, svi su oni iz Beograda. I... Dakle, diskriminacija prema teritorijalnoj pripadnosti, na primjer. Ostalog, da. Puno puta sam ja pričala o toj temi i ne bih se mnogo vraćala na to, zato što, kažem, bio je problem tada, smo hteli moj tata i ja čak i da pišemo nešto i on je napisao nešto vrlo onako, da kažem, skromno, da se ne bi moje koleginice našle u svemu tome, a prosto nije bila njihova krivica. Ali recimo, to je jedan od
vrlo bolnih trenutaka u mojoj karijeri šahovskoj. Žene sa ovih prostora, da kažem sa jugoistoka Srbije, susreću sa mnogim diskriminacijama, ali takođe i sa tom diskriminacijom po pitanju teritorijalne pripadnosti. Jeste, na svu diskriminaciju sa kojima se žene generalno susreću, mi ili ja i sve žene sa juga imamo dodatno još tu jednu i to nije mala stvar, to je u stvari veliki problem. A problem je i kad ste žena, svi ti muškarci negde uvek se nađu ti ljudi koji su i na poslu i negde u nekom vrhu, oni prosto očekuju i misle da vi trebate da budete bliski s njima. Bliskost ne smatram ništa ne kao neku preteranu bliskost, ali eto povremeno, da popijete piće s njima, da vas oni pozovu na ručak, da pričate. A recimo ja nikad nisam bila tip koji bi svoju energiju usmerio na to. I tu isto nastaje problem. A to neće da se desi sa muškarcima. Muškarac neće da pozove muškarca zato što mogu telefonom prosto oko nekih bitnih stvari, ali njima prija i imponuje im za njihov ego i za sve ostalo da oni sednu, kažem, ograničavam se na to. Tako da i onda to je neko moje razmišljanje. Bilo tu nekih nepristojnih ponuda koje možda... Meni ne, nikad nikakva direktna nepristojna ponuda. Stvarno smatram da sa te strane su vrlo pristojni, većina funkcionera prema meni lično. Imam drugarice koje imaju drugačije mišljenje, puno puta smo i pričale o tome i oni kažu, Sandra, ti si previše dobra, ti to malo drugačije gledaš. Ne smatram to tako, prosto mislim da sam vrlo realna. Nikad nisam dobila nikakvu lošu konkretnu ponudu, niti bilo šta, ali sa druge strane osetila sam u nekim situacijama. Ali mislim da to nikad nisam dobila zato što nisam dozvolila. Moram i time da se... Da. A ne mislim ni da žena koja je dobila je to dozvolila. Da, eto, naravno. Ne, ni to, ali... To je prosto drskost one druge strane. Jeste, to je drskost one druge strane. Ali mislim da su to stvarno problemi gde se mi žene... I to muškarci nikad nećete razumjeti zato što prosto su muškarci, a mi smo žene. I na poslu, i u firmama, i svuda. Da. Dakle, toga seksizma i diskriminacije i tog nekog odnosa ima svuda to. Dakle, šah. Jeste. Pa pokazala i serija. A pokazala i serija. Da. Pokazala i serija. To vidjet ćemo. Ja se nadam da će nekako polako se malo izjednačavaju žene i muškarci s tim što je to još uvek znatna i vidljiva razlika. Nadam se da će to s godinama sve da bude manja razlika između muškaraca i žene i da će na taj način isto i ove druge stvari nekako da dođu na svoje. A kada si igrala na tim svetskim turnirima, da li je si tu videla neke slične situacije koje se možda nisu desile tebi, ali eto tako isto to neko pozivanje i tako dalje ili omalovažavanje? Ja sam videla na turnirima svašta, ali ne nešto sad kao svašta, pa to je sad ljudima u glavi, nego sam videla da se neke žene, recimo, druže sa nekim funkcionerima i prosto znate da je to iz razloga zato što smatraju da će sutradan da im trebaju. Da. U tom smislu da, ali smatram da ta žena je sama prihvatila poziv i sama dozvolila da dođe do toga. Do pića, ručka, bilo čega. Ne ulazim dalje šta se dešava posle onog što ja vidim, recimo, u restoranu, holu hotela ili tako dalje. A da li je to jedini način da se žena, nažalost, izbori za svoj neki status? Pa nije, ali to je, sa moje tačke gledišta, to je najkraći put. Ali ne jedini način. Postoji način, ali je duži i teži put. Ali s druge strane, taj način je po meni mnogo ispravniji. Zavisi kako za koga. Za mene lično je moj neki način ophođenja ili neophođenja mnogo ispravniji. I svaki put kad u nečemu napredujem vezanom za šah, a postoje mnoge stvari, šah kao šah, nisu tu samo turniri, možemo da sudimo, možemo da držimo časove i tako dalje. Jako sam srećna kad jedan stepenik se popnem napred, zato što znam na koji sam način to uradila i prosto sam mirna potpuno. E sada, to zavisi od osobe do osobe i uopšte, ja nemam ništa protiv tih žena koje će da dozvole te neke, da kažem, granice ili barijere da...
koje će malo da smanje ili da otvore te puteve. Svako gradi svoj put kako želi. Samo smatram da recimo u nekim situacijama ponašanje nekih žena sutradan može da dovede nekog ko nije takav u neprijatnu situaciju, zato što ljudi mogu na to da gledaju ako je... recimo, ne znam, neću po imence, ali ako je neka žena takva, da će verovatno i ova druga, a prosto to nije tako. Da li si pobeđivala muškarce? Jesam, pobeđivala sam muškarce, ali i dalje su sa pobedama ispred mene, da kažem. Kako reaguju oni u situaciji? No, videli smo, na primjer, u seriji Damin Gambit reakciju onih koji izgube od žene. Da. I također čitala sam u nekim člancima kako reaguju muškarci kada su zaista neki vrsni velemajstori gubili od žena. Dakle, onako baci figure i tako dalje. Muškarci generalno tako reaguju. Ja imam dosta prijatelja i puno njih su u fazonu: Sandra, kad ćemo da odigramo partiju šah? I tako kad se nađemo kod nekog kod kuće, dalje to neka proslava, šta god, ako neko ima kod kuće šah ili ako smo kod mene, kaže ajde jednu partiju, i vidim da im uopšte nije prijatno, iako sam ja profesionalac u svom poslu, a oni su šah naučili ranije od dede, oca, sa interneta, i prosto razlika je velika. I glupo će da zvuči, ali ja tu uopšte ne računam na poraz. Prosto znam koja je razlika. Kao kad bih ja sad sa Bogdanom Bogdanovićem igrala košarku, mislim, i očekivala nešto, iznervirala se na kraju, ili sa bilo kojim drugim sportistom, vaterpolo ili bilo šta. Prosto razlike su velike. Hoću reći da se čak i oni nerviraju. Možete zamislite kako je muškarcima koji su u šahu i koji se bave šahom i imaju titule, kad izgube od žene. Nikom nije prijatno. Nisam doživela ja lično nikakvo bacanje figura. Jesam u stvari, ali to nije bilo zbog mene. Prosto ima šahisti koji tako reaguju i znamo ih da su takvi. Nikad im nisam zamerila. To isto se možda desilo i moj tata kad igrao protiv njih. Prosto tako reaguju na poraz, previd. U tim cugerima i brzim partijama se to dosta dešava. Ali generalno jesu sujetni što se toga tiče gubitka partije protiv žene, i oni znaju da kažu ženski šah, tako ja kažem u svakoj šali, mislim, mi kažemo ima pola istine, a kad oni kažu ajde molim te ženski šah, to je cela istina, i oni stvarno tako misle, i onda stvarno kad sednu da igraju protiv žena očekuju pobedu. Međutim, postoji druga strana, jako teško igraju protiv žena, zato što na svakom turniru imate veliki krug ljudi i svi oni znaju da ukoliko budu izgubili partiju, da će biti raznih komentara sa strane ostalih muškaraca, tipa emoj ti, šta ti radiš, izgubio si od jedne žene i tako dalje. I onda to im više uzrokuje taj nemir ili, da kažem, reakciju nakon partije. Da, zanimljiva su ta dešavanja. Dobro, možda se nekad nešto i promeni? Promenit će se sigurno. Samo ne znam kada, ali promenit će se. Generalno sve stvari koje treba da dođu na svoje dođu nekog trenutka. Ja smatram da ovde treba da se promene puno stvari i nadam se da hoće i verujem u to. Dakle, ne samo to kada je reč o tim muško-ženskim turnirima, već tehnički i organizaciono... Pa mnoge stvari. Mnoge stvari, trebalo bi nam malo više vremena pričamo o tome. Ne želim, više i ne znam šta sam rekla od svega. Nadam se da sam barem na jedno pitanje odgovorila konkretno. Rekla si sve ono što me interesovalo zaista i dok sam gledala Damin Gambit i u jednom dahu. E sad, da šta me tu, malo mi je sad čudno kada to pričam sa tobom, pa sam čitala biografije mnogih žena. Zbog čega je devojka prikazana, to su i mnogi komentari bili, kao čudakinja koja voli šah, igra šah i tako dalje. Da li su oni koji igraju šah zaista čudni? Jesu. I ja sam čudna. Da. I to mi kažu, stalno su se zafrkavali u srednjoj školi. Vidi se da igra šah kad dođe do neke reakcije ili kako god. I ja sam drugačija i generalno šahisti su čudni, i ja mislim da za uspeh u šahu
pored toga što treba mnogo rada, kao što znamo kao u svakom sportu i bilo čemu u čemu želimo da uspemo, mislim da šahisti nose to nešto što ih izdvaja specifično u sebi i da je to to što ih karakteriše u određenim situacijama da budu čudni. Jer šah je misaona igra. U jednoj partiji šaha postoje tri, da kažem, stadijuma. Otvaranje, strategija, to jest taj srednji deo partije. Htjela sam kažem mid game, potpuno sam u tim časovima i sad sam zaboravila. I završnica. Ali postoji strategija koja je jako bitna i to što vi reflektujete na toj šahovskoj tabli, kasnije se reflektuje u životu. I sad neko to nekada to znači, nekada ne, zato što su to dve diametralno suprotne, ali s druge strane u nekim stvarima jako slične stvari kad vi dublje pogledate. Mene su mnogi ljudi kad me pitaju čime se baviš i meni je već smešno zato što znam kad kažem igram šah da će svi onako da budu ma daj, nema šanse. E baš upravo zbog toga što očekuju da cura malo drugačije izgleda nego recimo ja ili puno sad već šahistkinja. I zato je ona tako prikazana. Da lepa žena ne može da bude pametna. Pa da. To je taj stereotip. To je taj stereotip, da. S kojim se mi borimo i pokazujemo da nije tako. Da, a također sam naišla na podatke da u stvari žene šahistkinje sa vele majstori i tako dalje, u trenutku kada požele da se ostvare kao majke i naravno završe tu ulogu, one više ne mogu da se vrate na rang listu. Dakle, te poene koje imaju, to sad nešto tu dešava. Ove sestre koje si pomenula, upravo jedna od njih imala taj neki problem, čini mi se. Možda je ranije bilo tih problema, sada nema. Prosto imate, čak je nekad i poželjno, moj brat se stalno šalio, da si sedela kući sad bi imala 2.200, ali pošto si igrala 5 turnira za redom, sad imaš 2.150 recimo, pošto sam imala neki period gde nisam baš najsjajnije prošla. Hoću reći da poeni stoje, ukoliko ne igrate, vi ste na rating listi i ti poeni stoje. Tako da potpuno je okej da u nekom trenutku odlučite da postanete majka i da se posvetite tome i nakon recimo godinu i po dve ili, ne znam, da se vratite da igrate šah, samo što je tad vaš život drugačiji i šah više nije najveća ljubav. I onda dolazimo do neke druge stvari. Vaš fokus je stavljen na porodicu i na decu. Mnogo je lakše kad je ceo vaš fokus u šahu. Postoji i to da su žene emotivnije. Da, čitala sam i da je zabavnije, izvini, da je zabavnije kada žene igraju šah, dakle publici. Mnogo je zabavnije, zato što žene prave mnogo više grešaka u jednoj partiji. Uglavnom, tako mogu i da definišem razliku između muškaraca i žena. Žena pravi mnogo više grešaka i muškarcima je mnogo zabavnije, zato što, recimo, postoje programi koji prenose partije. Vi sedite kod kuće i vi, recimo, želite da vidite moj sledeći turnir i uđete tamo, ja vam objasnim. I kod šahovske table postoji jedan dijagram. I sada, kad to belo raste, vi znate da beli ima prednost. Kako crno od ozgo ide na dole i da kažem guta to belo, crn ima prednost. I onda se zafrkavaju da je to ono bukvalno kao ringišpil. Da raste, pada, raste, pada. Da se stalno menja pozicija i zato je zanimljivije. Pogotovo sad ova svetska takmičenja gde su Carlsen koji je prvak sveta i ostali šahisti. Više to nije tako zanimljivo kao što je ranije bilo dok su bili aktivni Kasparov, Karpov, recimo dajem primjer Fischer svojevremeno i tako dalje. Zato što su partije od početka do kraja poprilično neuzbudljive, ne prave nikakve greške i na kraju to budu uglavnom remi. A kod žena i na vrhunskom tom nivou, u svetskom i evropskom vrhu, i dalje je dosta zanimljivo i dalje je do samog kraja neizvesno. Kažu, dok ne vidiš da ti je protivnik pružio ruku, ako si žena, ne računaj da si pobedio. I jako je pozicija potpuno. U šahu je generalno problem što jedan potez gubi partiju. I vi sad možete da dođete na partiju potpuno spremni. Partije na vrhunskim turnirima traju 4 do 5 sati i vi u nekom trenutku evidentno je da ćete da izgubite energiju. Sad tu treba i taj umni neki rad pred turnire i generalno
Ali htjela sam da kažem da se greške uglavnom dešavaju između 4. i 5. sata i tad kreće koncentracija da pada, ali ne pada samo vama, pada i vašem protivniku i to se više odražava kod žena, recimo, nego kod muškaraca, ali čak i kod njih. I ono što je teško u šahu je prevazići poraze gdje ste igrali partiju odlično, recimo, do samog kraja i u 5. satu igre napravili jednu grešku i vaš protivnik je to iskoristio i pobedio partiju. Mm-hmm. Tako da je jako stresan sport, nije timski, sami ste, jedna greška gubi partiju i ulaganja su velika i emotivna i psihička i fizička i najmanje materijalna također, ali psihička ulaganja su velika. A kažu da je paradoks u stvari što se muški sport, ajde da krenemo od onoga kako je sve krenulo, dakle muški sport u kojima se svi bore za kraljicu. Jeste i nije. Mm-hmm. Kao najjača figura je u stvari... Najjača figura je kraljica, ali... ako ne matirate kralja, dok ne matirate kralja, partija nije završena. Tako da zato sam stala, ne bih znala, ali kraljica jeste najjača figura, ali kralj je tu podjednako jaka figura, jer vi možete da imate kraljicu, ako ne matirate kralja, ne možete da dobijete partiju. Tako da podjednako su jake i kralj i kraljica. Ja bih tako to definisala. Hvala puno na ovom gostovanju. Hvala ti što si učestvovala u ovom podcastu i što si eto sa nama podelila neke tajne, pa ajde, približili smo možda taj šah, možda neko upiše šah, ali u svakom slučaju borba... Daj Bože, ja preporučujem stvarno, izvinite, prekinula sam vas, postoje mnoge pozitivne stvari u šahu. Emisija je takva da smo malo više akcenat stavili na možda, da kažem, negativne stvari. Postoje mnogo pozitivnih stvari, deca svakako treba da upišu šah. Kasnije opredeljenje da li će studirati ili se profesionalno baviti, to je trenutak kad treba dobro da se razmisli, da se uzmu sve stvari u obzir. Međutim, šah kao šah, šah u škole, deca na početku dok izgrađuju svoj karakter i ostale stvari, svakako bi trebalo da upišu šah i da posvete neko vreme, jer će im značiti da, u svakom slučaju. Da, i šah nije muški sport. I šah nije muški sport, da, podjednako je ženski i muški kao i kraljica i kralj u šahu. Hvala ti puno. Hvala još vama. Jednom. Hvala vam što ste gledali još jedno izdanje podcasta Svet na leđima žene. Ostanite uz naš kanal.